Da li život u smeću u ovom delu Novog Sada zavređuju pre svega oni koji žive u ovom delu grada, zatim oni koji koriste ovu površinu kao ulicu, parking i poligon, a na kraju krajeva i polaznici autoškola. Oni za polaganje B kategorije izdvajaju skoro 100.000 dinara. Nekultura brojnih prodavaca, pa i posetilaca najlon pijace uz inertnost nadležnih dovodi do ovakvih slika, premda i uticaj vetra u nanošenju smeća ne bi trebalo zanemariti. Vaša kuća je ovde? Da. Eto je naša kuća. Eto je. Tu ima toalet, da ovi što obučavaju ništa, tu se skupljaju i ne možeš tima sad ni svađati, kako da svađam, već mi je... To nije sad i godin danave, to je već godinama. Jednom sam godišnje očisti pred Vidovdan, 28. juna, kad je mesna zajednica naša vidovdansko naselje, kada slavi, e tada se očisti čak i parking i onda se nađu čak i gradsko zelenilo pokosi travu. Svojevremeno u opremanju poligona, pa i sada u odnošenju smeća, povremeno učestvuju i autoškole, jer uslovi za obuku nisu na zadovoljavajućem nivou. Da li ste došli kao kandidat na polaganje ili posetilac najlon pijace, vi ovde nemate ni jednu kantu za smeće, nemate ni jedan kontejner. Odnosno, evo iza nas imamo gomilu kontejnera koji se nalaze u žici, koji su zaključani i pristup njima je onemogućen. Kako kažu u čistoći, oni nisu zaduženi za poligon, osim kada sa njega po nalogu nadležne službe odnose divlje deponije. Angažovani smo od strane nadzornog organa ili komunalne inspekcije, a sam prostor treba da održava drugo javno preduzeće zaduženo za naplatu usluga parkiranja. Naši ljudi izlaze i čiste taj prostor. Mi naravno nismo preduzeće koje je adekvatno opremljeno za čišćenje određenog prostora, ali papiri, sav taj sitni otpad se ukloni svake nedelje. Problem naprave u stvari taj malo veći otpad, taj sve ono što oni ostave za sobom, a ne bi trebalo. U svom lancu nadležnosti ispadne da svako ponešto radi, ali bez krajnjeg rezultata, a to je čist poligon. Možda u tome od značaja može da bude i priliv novca od parkiranja vikendom, a to je prema našim procenama oko 300.000 dinara mesečno. Da bi ovaj prostor trebalo da bude uređeniji, slažu se i u gradskoj upravi, koja je pre 25 godina izdala rešenje autoškolama za korišćenje poligona. Rešenje koje smo izdali, a to je da se tu nalazi poligon za naše buduće vozače i da se tu nalazi parking vezano za najlon pijacu. Što se tiče gradske uprave za saobraćaj i puteve, mi tu završavamo celu priču. Pored apela da se ne baca smeće kako, ko i gde stigne, ostaje nada, ali i obaveza nadležnih da pronađu sistemsko rešenje koje bi se bez izuzetka primenjivalo.